U prvi razred gimnazije Mihajlo Pupin u Kovačici ove godine krenulo je 52 učenika podeljenih u tri odeljenja, opšti smer na srpskom nastavnom jeziku, opšti smer na slovačkom nastavnom jeziku i IT odeljenje. Većina prvaka je iz opštine Kovačica, ali gimnaziju su upisali i učenici iz opština Zrenjanin, Pančevo, Opovo i Alibunar. Prema rečima direktorke Kovačičke gimnazije Tatjane Brtkove, kao što je i ova godina po svemu specifična, tako je bio specifičan i prijem prvaka, koji je protekao uz poštovanje svih preventivnih mera. Ona je dodala da će svi učenici prvog razreda od opštine Kovačica dobiti pomoć u IT opremi, a prvacima koji su upisali slovačko odeljenje sledi i novčana pomoć od Nacionalnog saveta Slovaka. Koja nova pravila je donela nova školska godina, Brtkova otkriva. Ono što je karakteristično za ovu školsku godinu je da je smanjen broj učenika koji mogu u jednom momentu da budu u učionici, tako da smo mi podelili učenike. Najpre smo radili anketu gde su se izjašnjavali roditelje učenika i shodno tome da li su se izjasnili da žele da prate online nastavu ili ti nastavu na daljinu od kuće ili da dolaze u školu, takav smo napravili i raspored. Neka odeljenja se dele u dve grupe, neka odeljenja, jedan deo su u školi, jedan deo će pratiti nastavu od kuće. Ono što mogu da kažem da je još i dobro ispalo, uspeli smo da namontiramo raspored, da sve izorganizujemo tako da radimo samo u prepodnevnoj smeni. Neki učenici, a to su uglavnom odeljenja IT i treće tri, gde se veliki broj učenika izjasnio da želi da dolazi u školu, oni će da dolaze svake druge nedelje, ali na teorijske časove, a trudili smo se da časovi vežbi, praktične nastave i laboratorijskih vežbi budu uvek u školi. Škola je obezbedila sredstva za dezinfekciju kao i maske za nastavno osoblje, a trenutno je u toku i nabavka vizira za nastavnike. Pojačana higijena, redovna dezinfekcija i provetravanje prostorija samo su neke od mera zaštite od virusa. Redari su tu da prebrinu o tome kad se otvaraju prozori, kad se provetrava učionica, da se prebišu radni stolovi, kvake na svojim vratima. Također smo napravili takav raspored da učenici ne menjaju svoje kabinete učionice, znači oni su ceo dan u svojim učionicama, nastavnici su ti koji se menjaju, sem naravno kad imaju čas fizičkog ili kad imaju nastavu informatike ili u stvari informatičkih predmeta za koje im trebaju računare. Većina kovačičkih gimnazijalaca će nastavu pratiti u školi. Kada smo na početku anketirali, dosta ih je bilo, možda i 30% je bilo učenika koji su se odlučili da budu kod kuće. Međutim, kako se približavao 1. septembar, sad da li su se zaželeli škole ili su ipak shvatili da je uživo nastava mnogo bolja i sigurno kvalitetnija, oni sad svaki dan se prosto prebacuju sa onog online i žele da nastavu pohađaju uživo, tako da ja mislim da ćemo da dođemo do vrlo visoke brojke, sigurno do nekih 90%, tako ne i više. S obzirom da se situacija po pitanju koronavirusa menja iz dana u dan, teško je predvideti kada će sve ponovo biti kao nekada, što je želja svih, kako učenika, tako i nastavnika, kaže Brtkova. Volela bi da se škola vrati u prvobitno stanje, da prosto bude isti broj učenika u školi, da budu svi kompletni, da nastava traje normalno 45 minuta, da se sve odvija onako kako smo navikli, da možemo da imamo i probe hora i probe folklora, da imamo kolektivne sportove, da možemo da se vratimo nekim kreativnim i stvaralačkim aktivnostima, da napravimo novu pozorišnu predstavu, da otputujemo kod udružene škole u Slovačku koja je bila planirana. Eto, ja bi to volela. Nadam se da ako se svi budemo pridržavali mera i ako budemo svi čuvali svoje zdravlje, da će možda do toga i da dođe.